Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Make More. Danas ćemo igrati Make More, šta bre. Kao što vidite, imamo puno promjena. Kao što drugo, imam drugu fabriku! Moje su dimenzije. Koje dimenzije bre? Evo, kao što vidite, ja sam 19. level. Ovdje, 19. level sam. I fali mi još samo jedan level, to jest 20. da pravim dijamante, a 20. level je posljednji. Tako da kad završim levele, ovo što je sad žuto, leveli koji su žuti, će da postane sivo, pa onda krećem da radim u ovoj tu fabrici. I onda možeš da kupuješ robote. Da. Roboti su... Kao što vidite, imam druge stolove. Ali kako? Imam težak. E da, ja sam instalirao Make More, snimam ga i... Perfektna igrica. Već sam isto kao i Petar na 19. levelu. Samo sam ja brži od tebe. Buja. Bogat sam. Ti si pre mene instalirao. Da li istrošim da kupim multiplayer ili za ovaj... Za ovo ili za bossa? E, za ovo. Da, dobro, ali sad imam nula. Cap. Ali mislim da... E, da kupim novog radnika. Može viking. Možeš ti. I ovdje tu. Petra, dvije mi dalje vrede 8. Mr. Master. Može. Sviđa mi se i vidimo se kasnije. Evo ga, pare. Leteće. To je logično, puno. Ok. Logo tebi. Ne sad. Odlično trenutno. Odlično. Ok. Evo ga. Cap. Još malo pa ću 20. level. Vidite to! Vidite! Leteće pare obavezno. 20. level! Gledajte kako su i dalje ostale medalje, što najjače. I dalje ostale medalje na stolovima. Sa. Dijamanti! Je. Vidimo oni kako je ovo loše. Pa da. Pa da. Gledaj. Može mala pomoć. Što? Što sam ja nub. A ko je prebio nub? A ko je prebio nub? Viš koliko? 21 hiljada. Ajde jedna fotka. Neću to da je ljut. Neću ovako. Može ovako. Okej, idemo, vraćamo se. Ovo i dalje imam neku medalju. Odlično! Može da mi stane 500! Okej. Ju grmi napolju, brat! Okej, krenut ću da radim na drugoj dimenziji, pošto očigledno sam završio prvu. Nisam još. Kao što vidite, moram da završim 20. level. A, Vojo, ne zatvaraj, otko znaš, možda neće da pada kiša. Pa i to što kažeš. Možda vam smeta ove dve muzike. Što radiš? Smanji ti. Ja snimim, ne pada mi na pamet, ne smanjim. A nisi morao oba prozora da zatvoriš? Otvori jedan prozor. Evo ga. Idemo. Ja sam iskreno zaboravio da snimam ovu igricu. Pa sam krenuo da igram ono. A nisam uopće ni krenuo da snimam. Buja, 11. level. Pravim bubnjeve. Da vidite ovdje Big Boss. Big Boss. Traži novi trofej, pehar, šta god. Traži svoj
ovi. Traži ovi. Da vidim kako ovdje ide, odlično. Start, power up speed, sam stavio na minus. Okay. Ja sad samo radim, neko ništa drugo. Okej, okay. Oh my god. Kako sam sladio, ovo ću tebe pogledati. Ja, slagio sam telefon na drugi kraj tepiha, da Vojče ne smeta. Evo ga. Okej, okay, koliko imam para? Okej, okay, odlično. Neću da trošim pare. Hoćem da kupim nešto. A to je treću dimenziju. Meni se bilo da je sliko. Meni se da je bilo da trošim. Meni je da je bilo da koliko tebi treba do dimenzije 3? Meni treba još 7 sati, 40 minuta i 3 sekunde. A meni 0. Meni još 7 i 30. Da uzmem ovi što su napravili. Tebi 0. Kako sporo je ovaj rad. Da, zato što još nisam kupio. Ajde, jok. Viš Vojče kako sporo rade, kako brzo udaraju. Da. Eto, vidiš da ne možeš sam bukvalno da praviš. Joj, moram ovo da smanjim, nerviraju me obe muzike. Aj, udario me. Uštipno me tehnički. Ko je završio? Jej. Čekaj da vidim. Auto kliker, start. Pa sad. Kako mi radi, kako? Uđemo u ovaj šta? Kada završiš prvu dimenziju, piše da će ti auto kliker i start. Oh my god, gledaj. Bilo kad. Da, čekaj. Ali ne mogu to na prvoj dimenziji više. Pošto sam krenuo ovdje. Gledaj kako se sto od bossa trese. Ja sam bio glup. Ja ću autoklikar na prvoj. Da, to je trebalo. Ali kada završiš prvo... Može bilo kad na... Bilo kad autoklikar. Ne, može samo jedan put. Čekaj da vidim. Da vidim prvo. Da li može? O! Autoklik može onda... Za 5 sati. Oh my god, za 5 sati dobio novi. Može pomoć malo. No što? Ne mogu. I dalje si 19, ja. Da. Šta kad je teško? Šta kad je teško? Da. Ja ću da gledam moj video. Da bi dobio nešto skoji. No. Ajde. Sa. Ok, ništa ovo ne radi. Znači moram boju smanjiti to. Smeta mi video. Smanji makar malo, nemoj maksimum. Da pojačaš. Boom. Već sam 12 level ovdje. Cool. Ne, slučajno sam kupio, bro. Šta? Ti si me gurnuo pa sam slučajno kupio. Šta? Upgrade-o sam slučajno svoje radnike. Šta? Hoću ti. Ubijem. Zašto ne dođem više na te dijamante pa onda lepo auto kliker i onda priđe mi 20 i onda idem odmah na drugi. De, to je, ne može da ti pređe 20, ti nisi normalan. Neka pokupim ove pare i dajte se sve bocu. Ali da vidim samo drugi
kako je to? Ti radi, to je da, i to 20 ovako. On to radi ovako i 20 tako. Ne znam da li je po sekundi, 10 po sekundi, 20, ne znam, nije on. Po stotinki 20. Ali šta ovo je za 16 level je pratio. Ovo je trebao sam da upgradeam bossa. Treba da upgradeam bossa. Na drugom ili prvom? I na drugom i na prvom. Dobro, možda na... Možda na drugom. Ja hoću da upgradeam da možda no. Da mi stane shift ovde. Okej. Okay. Evo ga. Vid kako brzo radi. No? Ništa, ja ću da se javim kasnije kad se bude dogodilo nešto. Evo, vratio sam se i start. Okej, ovo nije baš nešto. Pa da, kad radi dijamant. Ba tu i to što kažeš. Samo čekam kafu da ovde dobijem. Ja još malo bit ću na 20. Onda konec mogu, ali sam klikjen. Evo ga. Kako brzo. Ne, ovo je najtaža, Make More je najtaža igrica na svijetu. Napišite u komentarima šta mi mislite koja je najteža igrica. Ja mislim da je Make More. Ne, tačno. Make More, garant. Vidimo se kasnije kada ovog puta stvarno bude nešto se sjajno dogodilo. E, za vreme pauze prešao sam na level 13. Cap. Šta evo, da završim ovo, idemo. Muziko. Da čujete kakva je muzika. Jel čuju? Ajde više. I sad sam džabe osvira. Ok. Vidimo se kasno. I vratio sam se. Ovde ni dalje se ništa nije posebno dogodilo. Epizoda već traje 12 minuta. Tako da izgleda da moram da završim epizodu. Tako da, izgleda je ovo to što se tiče ove epizode, ako vam se svidjela ostavite like, šerite ovo video i subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!